Poslovni putevi za mene su izuzetno dosadni, pogotovo u mom poslu. Jedina dobra stvar u vezi sa njima su hoteli. Nakon dosadnih sastanaka iz dana u dan, olakšanje mi pruža bukiranje u hotelima sa čistim peškirima i čokoladicama na jastuku. Ako bih mogao, živeo bih u jednom. Jednostavno nešto je u tom okruženju tih hotela što me opušta. Barem tako je bilo dok nisam odseo u hotelu pod imenom Covenwood Inn. Činio se kao i svaki drugi hotel u samom početku. Tipične dekoracije, sasvim pristojan radnik za prijemnim stolom, solidna i ljubazna usluga. Tek kada sam dobio svoju ključ karticu i ušao u sobu 371, primetio sam nesklad u rasporedu. Nešto nije bilo u redu, što je razbilo uobičajeni hotelski pejzaž. U mojoj sobi sa namerom bio je postavljen jedan papir na mom krevetu, a pravila koja su bila printovana na istom. Dopisnica hotela Covenwood Inn. Pravila sobe 371. Broj 1. Nema gledanja TV-a nakon 9 sati uveče. Broj 2. Prihvatite samo dolazne pozive sa telefona iz sobe. Broj 3. Napuštanje sobe između 10 sati i 30 minuta pre ponoći i 1 sat i 30 minuta posle ponoći je striktno zabranjeno. Broj 4. Najmanje dvoje mora ući u lift. Nikada ne ulazite sami. Broj 5. Bez gostiju. Ako neko pokuca na vaša vrata, ignorišite. Broj 6. Mini bar služi samo za hitne slučajeve. Broj 7. Poglede laže. Ne veruj. Sva ova pravila su bila poprilično čudna. Ništa slično do sada nisam video ni u jednom hotelu kod kojih sam odsedao. Odmah sam pozvao recepciju kako bih dobio dalje objašnjenje. Sva pravila se moraju poštovati tokom vašeg boravka. Recepcioner mi je odgovorio sasvim normalno čim je podigao slušalicu, kao da je očekivao samo pitanje jer je postavljeno više puta pre mene. Ne razumem, kakav bi to hitan slučaj mogao biti da bih imao pristup samom mini baru? Zašto ne mogu da gledam TV nakon 9 sati uveče i šta to znači da pogled laži i da mu ne verujem? Odgovoreno mi je istim odgovorom kao pre, sa istim tonom kao pre, ali ne kao da je snimljeno. Sva pravila se moraju poštovati tokom vašeg boravka. I to je bilo to. Bez odgovora, bez objašnjenja. Pretpostavljajući da je neka neslana šala ovog hotela za koju nisam bio upoznat, bacio sam listu na stočić pored kreveta i zaboravio na isti. Sve do kasnije te noći. Dok sam ležao na krevetu gledajući TV oko 10 sati uveče, tačnije vesti, nešto se sasvim čudno desilo. Reporterka na vestima je iznenada počela da grebe svoje lice. Isprva pomalo, a onda mnogo brže. Njene reakcije su postale agresivne i koža je počela da se ljušti sa njenog lica dok je grebala isto. Krv je počela da se sliva niz ogoljene rane dok je u isto vrijeme izveštavala najnovije vesti kao da se ništa ne događa. Niko u studiju nije obraćao pažnju na to. Na kraju zamrzla se u mestu i zatim je počela bledo da gleda pravo u aktivnu kameru bez da je jednom trepnula. A zatim se obratila meni. Nemoj da kršiš pravila, Jack. Svojim krvavim usnama. Skočio sam sa kreveta, napustio svoju sobu i krenuo da trčim niz stepenice. Moj glas je napunio prazan hodnik i glavnu salu dok sam dolazio do recepcije. Šta se do đavola dešava ovde? Recepcioner, činilo se, nije se ni trznuo na moju reakciju. U čemu je problem, gospodine? Upravo sam gledao vesti i reporterka je počela da grebe svoje lice mahnito i onda se lično meni obratila oko bizarnih pravila ovog hotela. Je li ovo nekakva bolesna šala? Samo je uperio prstom na zidni sat i rekao. Sada je 10 sati i 18 minuta, gospodine. U sobi 371
nema TV-a nakon, zgrabio sam ga za kragnu. Nije mi lepo što se poigravate sa mnom ovde. Nastavite sa ovakvim gestovima i bit ću primoran da pozovem vašeg nadređenog ili još gore policiju. Zapamtite moje reči. Zatim sam ga pustio i otišao nazad. Njegov monoton glas me je ispratio sa distance rekavši: sva pravila se moraju poštovati tokom boravka, gospodine. Vratio sam se u svoju sobu, ugasio TV i legao da spavam. Ljut, ali umoran. Nažalost, po mene moje spavanje je bilo kratkog perioda. Probudio sam se kasnije te noći u nekoj vrsti paralize. Paralize sna, zakovan u mestu od strane sobstvenog tela. Na metar od mog kreveta stajala je nekakva mračna figura čije odlike nisam mogao da razaznam u totalnom mraku. Neka vrsta vrućine projurila je kroz sobu i mene kada je to nešto krenulo ka mojoj strani. Moje srce je počelo ubrzano da kuca. Sada već bliže meni mogao sam vidjeti da je u pitanju bio čovek. Možda u njegovim 50-im, fino obučen u odelu sivih brkova. Nagnuo se prema meni i govorio uznemirujuće neprirodnim glasom. Njegov glas je odzvanjao zidove ove sobe i vraćao se nazad u moje uši neljudskom kadencom. Zadovoljstvo je upoznati te, Jack. Da li uživaš u svom boravku do sad? Pokušao sam da se oslobodim nepoznatog teškog stiska, ali bezuspešno. Gde su mi maniri? Ja sam Gareth Covenwood, vlasnik ovog hotela. Ja obožavam da obiđem svoje posetioce kada mi se ukaže prilika za to. Zatim je spustio svoju ruku na moje rame. Osjetio sam neku vrstu senzacije na koži poput uboda, ali daleko od osjećaja bola. Prati pravila, Jack. Ako ne budeš, bit ćeš zaista u velikoj neprilici. Odjednom vrućina je nestala i zvuk mog mobilnog telefona me je probudio skroz iz ovog jezivog polusna. Hitro sam ustao iz kreveta u sljedeću poziciju pokušavajući da povratim svoje funkcije pokretljivosti. Čovjek je nestao i bio sam dobro. Hvala Bogu, tu je bila noćna mora, pomislio sam. Brzo sam uzeo telefon i javio se. To je bio moj šef Colter. Zdravo, Jack. Došlo je do promjene plana. Moraš hitro da se obučeš i da dođeš u lobi, čekam te. Čekaj, zbog čega? Upitao sam, onako sanjiv. Nema vremena za traćenje, požuri. Pogledao sam na sat. Bilo je 12 sati i 36 minuta posle ponoći. Zabranjeno mi je da napuštam svoju sobu prema ovim pravilima. Pozvao sam recepciju ponovo. Slušajte, moram da dođem tu u lobi i da se sastanem sa svojim šefom, hitno je. Briga me za vaša čudna pravila. Zvuk kuckanja po tastaturi, a zatim odgovor. Gospodine, naši zapisi nam govore da je vaš šef Colter Brumlock i dalje u svojoj sobi da spava. Nije napustio niti je ovde. Zbunjen, nisam znao šta da odgovorim odmah. U svojoj sobi? Kako to možete da uopšte znate da li u svojoj sobi? Kažete mi da nema apsolutno nikoga dole kod vas. Ne, gospodine. Ovo je mirna noć. Spustio sam slušalicu, a zatim sam pozvao šefa na mobilni. Nakon dva tona javio se. Bolje bi ti bilo da je nešto bitno. Spavam. Šefe, zar me niste nazvali pre par minuta tražići od mene da se hitno sastanem sa vama u lobiju hotela? Izdahnuo je umorno. Ne, naravno da nisam. O čemu bre to pričaš? Ponovo zbunjen, nisam znao šta da mislim. Naravno, šefe, verovatno je pogrešan broj ili nešto. Izvinjavam se što sam vas probudio. Pre nego što sam prekinuo poziv, pitao sam ga još nešto. Recite mi samo, da li ste u sobi dobili nekakvu listu čudnih pravila? Ne, a sam me pusti da spavam. Prekinuo mi je poziv, a ja sam sedeo u krevetu razmišljajući o svemu ovome. Iskreno osjetio sam se kao da se moj razum drži za jedan maleni tanki konac. Govorio sam sebi da je ovo sa TV-om vjerojatno neslana šala od strane radnika hotela, ali ovo je nemoguće da je laž.
Colter i ja se znamo već godinama. Znam njegov glas kada ustane, prepoznao bi ga svugde. To je definitivno bio on u prvom pozivu, ali u istom trenutku nije mogao biti to on. To je bila po svemu sudeći misterija koju nisam mogao da otkrijem i razumem. Narednog dana posao se završio i šef i ja smo otišli u svoje sobe. Seo sam za svoj krevet, uzeo listu čudnih pravila i počeo sam da analiziram jedno po jedno. Ništa nije imalo smisla, ništa više od prvog puta kada sam pročitao, ali vidio se da se nešto dešava. Osjetio sam to u sebi. Tešio sam se da je možda od umora, da je posljedica previše posla i iscrpljenosti, ali laži, čak i one koje govorimo sami sebi, ne traju dugo. Nakon što sam se preobukao i legao u krevet, začuo sam kucanje na mojim vratima. Pravilo broj 5 mi je palo na pamet. Bez posetilaca. Ako čujete kucanje na vašim vratima, ignorišite. Izgledalo je smešno, ali sam pratio to pravilo. Nisam želeo još uvijek da priznam sebi, ali sam se držao da je bolje da budem oprezan i siguran. Kucanje je zatim zamenilo glas. Colterov glas. Jack, jesi li tu? Tvoja žena me je nazvala. Rekla je da ne može da te dobije na tvoj mobilni telefon. Nešto se dogodilo Leslie. U istom trenutku sam se uspaničio. Leslie je moja ćerka. Skočio sam iz kreveta, pojurio ka vratima i otvorio ih. Colter je ušao u sobu, vidno uspaničen. Šta se dešava? Šta se dogodilo sa Leslie? Upitao sam. Colter je izgledao zabrinuto. Pa, Jack, nisu dobre vesti. Moje srce je krenulo da kuca 200 na sat. Hajde, reci već jednom šta se dogodilo. Pogledao me u oči, a u njegovim bilo je suza. Jack, Leslie je mrtva. Svaka boja u ovoj sobi je predanom nestala, kao i vazduh u mojim plućima. Kada su suze krenule da liju niz moje lice, Colter je stavio ruku na moje rame dok sam klečao ispred njega u bolu. Ima još nešto. Molim te, sedi. Pao sam praktično na krevet slomljen. Istina je, Jack, da si prekršio pravilo broj 5. Sada morat ću da te povredim. Kako sam se okrenuo ka njemu koji je sedeo sa moje leve strane na krevetu, njegov osmeh je bio od uva do uva, pun zlobe, a zatim se zamrznuo poput statue. Coltere, ne razumem. Upitao sam ga slomljen, pokušavajući da ga bolje vidim kroz suze u očima. U sekundi njegove ruke su poletele ka meni i uhvatio me za vrat. Sa jakim stiskom krenuo je da me davi. Pokušao sam da se oduprem, ali njegova snaga je bila isuviše velika. Pokušao sam nekoliko puta da ga udarim pesnicama po bradi, ali izgledalo je kao da nema nikakvog uticaja. Bacio me je na pod i nastavio je da me davi sve dok konačno nisam izgubio svest. U tom momentu iskreno sam mislio da sam mrtav. Probudio sam se u krevetu sljedećeg jutra. Živ i zdrav. Odmah sam uzeo telefon i video poruku od Charlotte. Upravo sam otpratila Leslie na autobus. Nedostaješ joj i ti meni. Pazi se. Volimo te. Ustao sam iz kreveta i otišao do kupatila. Moj vrat je bio sav u masnicama, ali nije bilo znakova davljenja. Nazvao sam Charlotte da bih bio dva put siguran. Leslie je zaista bila okej, živa i zdrava kao istog dana kada sam otišao. Ali sve se činilo tako realno. Da li je ovo mogao biti samo san? Pomislio sam. Nakon toga sastao sam se sa Colterom i otišli smo na naredni sastanak. Još uvijek sam mogao osjetiti njegove ruke oko mog vrata. Odbio sam da napravim kontakt očima sa njim celoga dana i to je on primetio. Šta sam mu mogao reći? Hej, hotel u kojem obojice odsedamo ostavio mi je listu čudnih pravila i sada mislim da priviđam razne stvari. Ne, to ne bi bilo kako treba. Manje trovanje hranom u hotelu je učinilo da prestane da postavlja pitanja zašto se ponašam čudno. Samo još par dana ovog mučenja i onda mogu da odem odavde.
To je ono što sam pričao stalno samom sebi. Malo toga sam znao da će moja naredna noć biti najduža do sad. Probudio sam se u 11 sati i 12 minuta pre ponoći, barem prema satu koji je bio kraj kreveta. Dok su se moje oči navikavale na mrak u sobi, primetio sam nekakvu narančastu svetlost na zidu koja je izbijala između zavesa. Ustao sam pažljivo iz kreveta i prišao zavesi da provjerim šta se dešava. Ono što sam video mi je ostavilo bez reči. Hotel je bio ceo u plamenu. Velika vatra zahvatila je prizemlje hotela. Bila je tolika da je dospevala čak do mog prozora i pre same sekunde nakon toga dohvatio sam svoju odeću i izleteo iz sobe i krenuo da vičem kroz hodnik da se desio požar i da svi krenu da izlaze iz svojih soba. Ali niko mi se nije pridružio u hodniku. Niko nije izašao. Da li su se svi evakuisali već? Pomislio sam. Jesam li ja jedini u hotelu? Prva vrata koja su mi bila na dohvat ruke sam otvorio i unutra bila je reporterka sa vesti. Njeno lice je i dalje bilo krvavo i puno rana. Krv je padala na pod. Trebao si da poštuješ pravila, Jack. Zalupio sam vrata i nastavio dalje. U narednoj sobi bio je Colter. Gledao sam kako davi kopiju mene na podu, pre nego što je okrenuo svoju glavu i pogledao me ravno u moje oči. Zatim je pustio kopiju mog tela i pojurio ka meni. Zatvorio sam vrata odmah i nastavio sam dalje. U narednoj sobi bilo je nešto najgore do sad. Bile su to moja ćerka i žena, stajale su kraj samih vrata. Njihove oči bile su isušene od života, skoro neljudske. Posmatrao sam ih i pre nego što sam stigao bilo šta da kažem niotkuda, njihova koža je postala plamen. Krenule su da vrište, vriskom kakvu do sad nisam čuo u životu. Kada sam izašao prateći me žena i čerka, uvideo sam da su iz sobe izašli i ostali. Pojurio sam kraj lifta i u mojoj posljednjoj nadi krenuo sam panično da pritiskam dugme za otvaranje istog. Uleteo sam unutra u metalnu kutiju bez pogleda i vrata su se zatvorila pre nego što su stigli do mene. Minut tišine me je pratio dok se lift spuštao. Kada su se vrata otvorila, shvatio sam da nisam na prizemlju. Iako sam za to stisnuo dugme, već negdje mnogo niže. Nisam bio ni u podrumu, jer nisam video prst pred okom. I odjednom, predanom se stvorio ponovo Garrett. Prekršio si skoro svako pravilo, Jack. I evo šta se desilo. Uništit ćeš sve nas ukoliko ne budeš bio pažljiv. A sad im je nestao. I onaj mali deo svetlosti zajedno sa njim. Znajući da se moja smrt neminovno bliži, zatvorio sam svoje oči i pomislio na Charlotte i Leslie. Mogao sam ih vidjeti kako se igraju napolju na kiši dana kada sam otišao. Zadržao sam se na toj uspomeni i očekivao sam ono najgore. Kako je lift nastavio da se spušta sve niže, Garrettov glas mi se stvorio u glavi i probudio me iz transa. Probudi se, Jack. U trenutku osjetio sam pad i oštar osjećaj tepiha na mojim rukama pre nego što sam otvorio svoje oči i shvatio da se nalazim u sobi 371. Dok sam gledao okolo, srećan što sam i dalje živ i zdrav, shvatio sam da mi je u levoj ruci lista i da je pravilo broj 7 zaokruženo. Pogled je laž, ne veruj mu, pomislio sam. Trebalo mi je minut da to registrujem, ali sada znam šta to znači. Pogled kroz prozor. Nikada i nije bilo vatre. To je bio samo još jedan način da me nešto izvuče iz same sobe što sam ja i uradio. Moje oči su bile uprte nakon toga u sat. Bilo je 1:47 minuta nakon ponoći, što je značilo da je sigurno da izađem. Morao sam da odem odavde što pre. Ustao sam, prišao do vrata i zgrabio za kvaku. Bila je vruća. Vruća na dodir i prevruća. Povukao sam nazad ruku u nameri da ne ostane moja koža na istoj. Ispod vrata primetio sam da ponovo nešto gori. Prava vatra. Ali kako? Pomislio sam da me je pogled varao.
Proverio sam ponovo listu kako bih pronašao odgovore i ovog puta naišao sam na maleni zapis pored pravila gdje je pisalo: trebalo je da pratiš pravila, Jack. Ti si ovo uradio. Sada svi mi moramo da patimo. Sedmo pravilo je bilo jedino zaokruženo crvenim inkom. Zašto je moja pažnja trebala biti usmjerena samo na ovo pravilo? A onda sam shvatio. Prišao sam prozoru i pogledao napolje. Vatra je divljala u hotelu iza mojih vrata, ali napolju je izgledalo kao da je sve najnormalnije. Nije bilo vatrogasaca, policije, nikoga da juri iz hotela. Jednostavno, najobičniji dan. Ali pogled je bio laž. Pokušao sam da otvorim prozor, međutim, nekakva sila je zalupila isti nazad, skoro odsecajući moje prste. U agoniji uzeo sam stolicu i bacio je na prozor koji je razbio u parčiće. U tom trenutku video sam šta se zaista dešava na polju. Plamen ogromne vatre je odmah zahvatio prozor, čuo sam ljude u panici kako vrište. Ja sam zaista bio u opasnosti. Ovaj hotel je bio zaista u plamenu. Zatim sam uzeo listu i pogledao pravilo broj 6. Koristiti mini bar samo u slučajevima opasnosti. Ovo je sigurno jedna od tih situacija. Bez odugovlačenja otvorio sam mini bar i tamo nije bilo ni piće ni vode, samo jedna crna kutija sa crvenim dugmetom u sredini. Izvadio sam je napolje i stavio je na krevet. Sada dim je polako ulazio kroz moja vrata u sobu. Gledajući ponovo na listu, nije bilo daljih uputstava, ništa vezano za ovu kutiju. Bila je jedna jedina opcija koja mi je preostala u ovom trenutku. Zatvorio sam svoje oči i pritisnuo crveno dugme najjače što sam mogao, stavljajući svoj ceo život u ruke istog. Uspomene u mom životu su se poređale pred mojim čvrsto zatvorenim očima i počele da se vraćaju unazad kao filmska traka. Proživljavao sam sve dane u hotelu, čak isti strah, emocije i osjećaje, sve dok nisam otvorio oči i našao se u redu sa Colterom, dok smo čekali da se upišemo u ovaj isti hotel. Ovo mjesto nije toliko loše, za razliku od prošlog, Jack, rekao mi je Colter. Ne mogu da objasnim kako, ali to je bio prvi dan našeg puta u ovom hotelu. Reci mi, Jack, šta ti se desilo sa rukama? Pogledao sam u njih i ostale su male rane od pokušaja da otvorim prozor. Ovo nije to ništa. Slučajno sam se udario vratima od kola. Obe ruke? Upitao je. Bio je prekinut, međutim, od strane recepcionera koji me je pozdravio. Sada sam bio prvi ispred recepcije. Da li imate rezervaciju, gospodine? Zurio sam u njega neko vreme, prisjećujući se svega što se desilo. Zatim sam se okrenuo od prijema i krenuo da odlazim. Ček, šta to radiš? Izvini, Coltere, mislim da će naći neki drugi smještaj. Vidjet ćemo se sutra. Colter mi je mahnuo, a zatim se okrenuo da rezerviše svoju sobu. Čuo sam kako mu je, dok je davao ključ karticu, recepcioner rekao: izvolite, gospodine. Vaša soba 371 je na drugom spratu. Nadamo se da ćete uživati u vašem boravku.